A ona je nedavno dobila prvu nagradu u kategoriji za najbolju glumicu na jednom takmičenju internacionalnog filma na festivalu u Napolju. Koliko je teško doći do jednog ovakvog svetskog priznanja i šta je tačno ona osvojila i koliko takav uspeh znači njoj, pitaćemo moju sledeću gošću, glumicu Nevenu Šarčević. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, Filipe. Hoćemo se pozdravljati? Ovako ću. Ovako. Izvoli. Hvala. Nevena, čestitke na nagradi. Ajde da objasnimo sada gledalcima koju si ti to nagradu dobila. Pa evo u kategoriji za najbolji show reel na svetskom nivou. Učestvovala sam sa manjim formatom. Šta to znači? Šta je show reel? Mnogi gledalci koji nas gledaju sada ne znaju šta je to. Kratki video format prethodnog celokupnog rada od jednog umetnika. Dakle, ti si sabrala sve ono što si snimala, radila i to poslala, je li tako? Jeste. Svakako jasno ti je da ne može svako svuda da uđe. Znači da je morao da zavredi određene reference. Mene su pozvali na to takmičenje i zaista mi je bilo drago. Čime si ti zavredila te reference? Pa internacionalnim radom. Vi znate da sam ja dosta radila i festival italijanskog filma i da me tamošnja publika poznaje i nekako ovaj period kada mi je bilo najteže kao i svima i preminuli su mi i baka i deka, oni su me pozvali da se takmičim, da ne odustajem. Baš kada mi je pao artistički duh, prijatelji Italijani, glumci su me pozvali da odem na to takmičenje i pokušam da sebe podignem. I kada sam videla sebe u nominaciji, što je bilo zanimljivo, rekao, okej, ajde, nominovali su me, super. I ja sam to pustila samo na storiju, nisam htjela da objavljujem... Na storiju na Instagramu? Na Instagramu, ali nisam objavljivala u feedu. Onda sam bila proglašena, ušla sam u finale i onda vidim sebe, Čile i Kanada ispod mene. Ja gore, iznad predstavnika Čile i Kanade. Piše Nevena Šarčević, Srbija. Ja objavim na storiju, mene moji saradnici zovu. Rade, Igor, Živko, inače imam svoj mali tim. Oni mene zovu, kaže, pa da li ti vidiš dobro? Kaže, jel ti vidiš dobro? Kaže, jel vidiš ti da si ti iznad njih? Rekao, sad ću ja da zovem organizatora, da pitam da nisu... Da ja to proverim. Kaže, ne zovi jesi ti? Kaže, ne zovi nikako. Kaže, a nemoj objavljivati, čekaj da vidimo proglašenje. To je već trajalo oko 2 meseca, nije to baš išlo tako brzo. I kad je bilo proglašenje, mi smo svi bili učesnici na Zoom callu, ne samo iz moje kategorije, to su i filmadžije, u smislu od jačih projekata, ne samo od malih formata. Ja sam ušla sa malim formatom. Šta si ti radila u Italiji, Nevena? Ajde da to objasnimo gledalcima koji ne znaju. Pa ja sam bila asistent za festival italijanskog filma. Zatim sam ovde zajedno sa organizatorima uvela i crticu srpski na festival italijanskog filma. Uvela sam srpske autore na taj festival da mogu da... Aha, evo sada gledamo proglašenje. I da, bilo je vrlo uzbudljivo kada ona mene proglašava. A ovo je voditeljka manifestacije. Tako je. Pa oni uvek malo čudnije govore engleski, Italijani. Da, dobro. Ali I kako se osjećaš u ovom trenutku? Odlično. To je zaista odličan serotonin. Jel da? Da. Publika ovde te gleda i na Prvoj televiziji u urgentnom centru. Da. Glumiš medicinsku sestru Mašu, ako se ne varam, jel tako? Tako je. Da li ste završili snimanje u urgentnom centru, ali kakva te prosto sećanja vezuju na tu ulogu, koliko ti ona značajna da te eto na neki način upozna i više publika u Srbiji koja te realno ne poznaje? Bar ne u nekoj velikoj meri, naravno. Razumem. S obzirom da je ovo zanimanje doktorke jako bitno sada u ovim danima, drago mi je da glumim doktorku i da je to, da kažem, željeno zanimanje i što je se vratilo na pijedestal. Ova godina je vratila na pijedestal doktore i profesori i baš mi je drago zbog toga. A Maša, koju ja igram u urgentnom centru, je jedna predana i odgovorna doktorka. Znaš šta, gledam sad ovdje jedan isečak iz novina. Tvoj gde naslov je bio Lekari me porede sa Sofijom Loren i Monikom Beluči. Pa kada uđem kod njih,
u ordinaciju, pošto znaju da se bavim i sa italijanskim filmom, oni meni nešto traže što imam slično sa italijanskim glumicama. I onda verovatno zbog zelenih očiju kaže, pa ličiš mi na ovo ili na ono. Narod voli da upoređuje i to je okej, ali ja iskreno ne volim da ličim ni na koga. Jel da voliš da budeš svoja? Pa da budem zaista svoja. Dobro, kakvi su ti planovi dalje sad? Hoćeš da gradiš tu internacionalnu karijeru ili... Apsolutno. Već 7 dana sam na Zoom callu. Svaki festival ima svoja pravila. Ne znam da li si u toku, ali Etna, vulkan Etna je proradio. Jesam, čitali smo jutros tu vest u našem programu, da. A evo i ja sam proradila sa Vezuvom. Tako da već 7 dana sam na Zoom callu sa svim internacionalnim filmadžijama. I šta se kuva, šta se sprema? Razne stvari. Zaista je zahtevno. Svaka nagrada nije eto tako dobio si nagradu pa staviš na sto. Čekaj, ali ti italijanski govoriš bez akcenta ili... Apsolutno dobro. Ne bih radila za određene ljude, ne bih prevela knjigu sa italijanskog na srpski da ga ne govorim. Ajde, molim te da pozdraviš gledalce našeg programa jer smo došli do kraja emisije na italijanskom, ili može? Ok, ciao a tutti, ci vediamo domani, domattina, alle 7, u 7? U 5 do 7. Mamma mia, alle 7, ci vediamo domattina. Ipak u 7, dobro. U 6:55 vas čeka sutra Marijana Tabaković. Alle 6:55. Un bacione. Ok, hoćeš da ja govorim da ti prevodiš ili... Ajde. Ne moramo, nema veze, šalim se. Hvala vam mnogo na pažnji. 4 stepena je u Beogradu, bit će hladno danas, ali bez padavina. Budite uz prvu ime ekipe koja je realizovala ovaj program, Nevena, i ja vas pozdravljam. Doviđenja. Hvala ti.